Zdravo svima društvo! Danas pravimo epski video koji nikad do sada nije bio na kanalu. Danas ide jedan dugo očekivani video kampusa, gdje ćemo vam pokazati sve tajne lokacije. One koje nikad nisu bile u kadru. Idemo! Wow! Hajde uđite društvo! Hajde, hajde! Dobro društvo, samo tiho, zato što Chuck sedi ovdje. Baš pri ulazu, a on ne smije da nas vidi, zato što nikoga ne bi pustio. Čak ni... Čekaj, on nije ovdje. A, ups, pa gdje je on? Čak je pobegao. Verovatno sedi u WC-u i opet gleda kampus vide. Da vidimo šta ima na njegovom kompjuteru. Ajde. Društvo, da li ste znali da nas Čak posmatra preko kamera? Da. Vidi, loser. Gdje je Ponka? Pauza za obrok. Ko je to? Ko je to? To je... Jel to Leija? Lija? Da, to je Lija. Sada si ti novi Čak. Zar ti ja izgledam kao Čak? Mislim da zapravo da. Ima jako udobnu stolicu. A možete li da se okrećete ovako? Puzzle, a da zaključamo lozere? Hajde da zaključamo Čaka. Da, hajde. Gdje je Čak? Hajde da pronađemo Čaka i zaključamo ga. Moramo ga nečim namamiti. Hajde, dobro da idemo dalje. Pogledajte najbolja, najzanimljivija mesta. Hajde, imamo 3 sprata, sada ćemo otići na drugi sprat i pokazat ćemo vam jedno interesantno mjesto. Da, idemo. Pa društvo, sada se penjemo na drugi sprat i ovdje smo. Ovo je naš hodnik. I sada ćemo vam pokazati... Moje omiljeno mjesto je učionica. Mi ovdje učimo, ali sada imamo... Nema časova, preskačemo. Snimit ćemo vam i nakon škole. A ovdje imamo i raspored. Možemo vam pokazati koje sve časove imamo. A. Da, danas je utorak i danas nam je ovakav raspored. Prvo imamo istoriju. Pa onda matematiku, onda španski. Da, pričamo puno jezika. Da, mnogo jezika. Bonjour, qu'est-ce que c'est le français? Je m'appelle Laura. Ovo je francuski. I ja ću reći nešto na španskom. Nemoj, nemoj. Hola amigos, como estás? O, super! Društvo, ocenite naš izgovor. Ja na italijanskom znam samo 2 reči. Hajde! A ja mogu da brojim do 10 na nemačkom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. U redu, a na ovaj soundtrack idemo u našu učionicu. Idemo, idemo! Čekajte, ko je to tamo? Društvo, ne znam, nekoga ima ovdje? Ne znam. Hajde, hajde, ne znam što Ponka radi ovdje. Nemamo časove danas. A to nije Ponka, to je Bubble. Ponka, što to radiš ovdje? Ponka! Čitam! A ko onda radi Ponka? Pa naravno, Goofy! Mislite da bi samo sedela ovdje? Društvo, pogledajte tablu. Ovo su imena svih učenika. Na tablu? Jel ti znaš kako se kaže pravilno, tablu ili tabli? Izvinite, ja nisam kao Ponka, malo sam glupa. Da, stvari se dešavaju. Društvo, šta mislite, ko ovdje nedostaje? Napišite u komentarima, Ponka šta to učiš? Koji predmet? Engleski. O, pogledajte kako je ova futrola lepa. Izgleda mi kao rep. Ko meka. Ponka šta će ti 2 pernice? Da, zapravo. Pogledajte o, moj rep. O, imam mnogo olovki zato što mnogo pišem jer sam pametna. Pametne misli. Moram sve da ih zapišem. I zato imam 2 futrole. Koliko dobrih stvari ima Ponka. Ja kažem da idemo do Goofy-a. Da. Hajde. Da vidimo kako se snalazi na poslu bez Ponke. Možda spava. Možemo do kafeterije. O da, idemo prvu kafeteriju, hajde. Društvo, ovo je naše drugo omiljeno mjesto. Ja stvarno volim da jedem. O, društvo, a da idemo da vidimo ko je trenutno u toaletu. O, hajde, moje najbolje drugarice su sigurno ovdje. Hajde. Okej. Uhu. Da, naravno, to su moje najbolje drugarice. Bravo. O, Gabi. Pa, makar smo na vreme. Pa, reci mi šta radiš ovdje? O, pa šminkam se. Generalno se ovdje šminkamo. Kad dođem na kampus, prvo dođem ovdje pa se našminkam. A imamo i peglu za kosu ovdje. I uvek nameštam svoju kosu. A i pravim vide. Samo na kraju. Hajde, bit ćeš baš sladak. O, presladak si. Ako ništa drugo, ne podržavamo takve stvari. Hoćeš da mi budeš najbolja drugarica? Ne, nema šanse. Pa, ovo je naš ženski toalet. I ne znam što bi momci rade ovdje. Pa za video radimo review. Da, nije vam ovdje dozvoljeno. Ovo je zapravo prvi put da se desi tako nešto. Idem u kafeteriju. Ajde u kafeteriju. Čekajte mene. Nastavi da hodaš. Idemo sada do trpezarije. Čoveče, društvo zatvoreno je. Možda se neko zaključa unutra da jede sam.
Možda jedu tortu. Imamo li ključ? O! Hajde, hajde. Jesi li uzela to od Čaka? Društvo, šta mislite ko je sad u kafeteriji? Napišite u komentarima odmah. Tiše, tiše. Wow, pogledaj. Šta? Kakav ste vi par? Ja se izvinjavam. Baba li Leja? Jesu li oni? Zar vi dejtujete? A šta? Šta to jedete? Šta jedu učenici kampusa? Sir. O, želim i ja sir. Prvo pitanje, zašto ste se zaključali da nas niko ne bi uznemiravao dok jedemo? Drugo pitanje, jeste vi zajedno? Moja tajna za sada. Pa saznat ćemo na kraju epizode. Ja jedem jogurt. Niko nikada ne kuva na kampusu zato što ne znamo kako se to radi. Uvek poručujemo ukusne stvari kao što su ove. Ali nećemo vam reći gde ih poručujemo. To je naša tajna. Iskreno, ovdje ima puno zavrzlama. Reci mi, šta trenutno jedeš? Neka Bavel dobije na formi. Idemo mi da vidimo ostale prostorije. Laura! Okej, trenutno smo u muškoj slačionici. Idemo da vidimo šta ima u ormarićima. O da, prošlo je dosta vremena od kad sam bila ovdje. Da provarimo ormariće momaka. Pa, hajdemo. Let's go. Ovo će biti zabavno. Dobro, da vidimo prvi ormarić. I ovo? Čije je? O, nema ničeg unutra. Dalje. Buu! To je šala. Lupo ludeo, kako si znao da ćemo doći ovdje? Uplašili ste se kao luzeri. Društvo, ja ovako plašim svako ko uđe u slačionicu. Mislim da ovdje bio ceo dan. Od jutros nas očekuje ovdje. Znao je da ćemo da snimamo ovaj video. I onda je samo čekao i čekao da ovo uradi. Volio bih da vidim kako čeka 4 sata. Ako moraš da piškiš, šta onda? Inače, društvo, pogodite koliko sam dugo čekao da vas uplašim. Ja mislim 5 sati. Od jutros. To su tvoje patike. A to je... A to je bablova veličina. To je... Evo ovdje. Bablovo, 32. Čije je to? Sa pandom. Inače, ja obožavam pande. Varno? To je tako slatko. Volio bih pandu kod kuće. Stoji i špionira. A to je Dakovo. Ok, nastavljamo. Mislim da će treći sprat biti najzanimljiviji. A, hajdemo na treći sprat. Kazat ćemo vam tajna mesta. Društvo, evo nas na trećem spratu i prva stvar koju ćemo vam pokazati je mesto za nastupe, koncerte i mnogo zabavnih stvari. Tiho, jel čujete to? Neko govori. Idemo. Ajde vidimo ko je to tamo. I 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To je prank! Šta to radite ovdje? Šta vi radite ovdje? Mi vežbamo. U redu, hajde, jedan po jedan. Spremamo se za nastup za novu godinu. A šta ti radiš? Ja se spremam. A vi? Upravo smo uvežbale nešto. A šta ste uvežbale? Pa šta vežbate? Kao plesanje? Da. Možete li nas naučiti? A hajde! Pokažite nam neke pokrete. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O, čoveče, to je baš cool. Ja želim to da radim. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Nećemo vam smetati. Sada idemo da proverimo Goofy-a. Da, i ja želim slatkiše. Hajdemo da jedemo. Pa i mi želimo slatkiše. A mi ćemo prvi stići, vidimo se. Idite u kafeteriju, Baba Lilija su zaključeni tamo, sami. Šta? A možete li da verujete? Baba Lilija? Aha! Šta? Devojke, hajdemo. Hajde. Idemo. A šta ćemo sa vežbom? Kako ćemo da se spremimo za novogodišnje veče? Kasnije, spremit ćete se kasnije. O, konačno da popijem malo ukusne limunade. Da, sad idemo po Goofy-a. Stanite! Zdravo, Mandy! Kuda ste vi to pošli? Danas radimo review kampusa. Da! Da, ovdje snimamo za subscribera. Da!
A da pitate mene za dozvolu, ne? Ne. Ako želimo, snimat ćemo. Samo želimo da naši pratioci budu srećni. Dobro, snimajte. Jej! Pokaži nam crnu listu. Moj dnevnik? Ne, ne. Ne, ali koga imaš unutra? Da, koga to imaš tamo? U redu, reci samo jednu osobu. Reci nam, samo nam reci jednu osobu sa tvoje crne liste. Idite da snimate dalje. Reci nam, molim te. Hajde, idite, snimajte. Samo jednu. O, Mandy je dosadna. Tako je zla. Dosada. Pa, to je posao. Zdravo, Goofy. Goofy! Zdravo, momci. Sipa mi malo limunade. A daj mi malo žele bombona. Limunada je $2. A šta želite? Žele bombone. Žele bombone su $1. Evo. A vidite, imamo kokice, žele bombone, veštičije prste. Wow. A ti prsti su super. Naravno za novac. Sve za novac, društvo. Sve za novac. Imamo žvake. I to crne. Ali nemojte da mi tražite crne. Ok, pitanje. Reci mi iskreno. Kako to radiš sam ovde? A da li jedeš proizvode? Odnosno kradeš? Ne, ja ne bih nikad jeo proizvode svoje firme. Hajde, već si pola pojeo. Ma, samo malo. Hajde, idemo sad u salu za fizičko. Ni Ponka nije s tobom, ni Bubble nije s tobom. Zašto je Bubble u kafeteriji sa Leijom? Ovo je super. Ja sam ovde glavni, tako da morate da platite, ej. Ok, sada stvarno idemo da vidimo salu. Da. Da. Hej. Pogledajte, naši košarkaši igraju ovde. Zdravo, zdravo društvo. Pokažite nam kako bacate. Možete li da pogodite iz prvog pokušaja? Ne, ne, da imamo izazov. Pustite ih da nas nauče. Ide. Znači, oni će bacati prvi. Pustite ih da nas nauče. U redu. Pustite ih da bacaju još. Jedan košarkaš je dobio 1 poen. E sada mi. Hajde, Kamil, verujem u tebe. Ja? Ne, čekaj, čekaj, još jednom. Onda je za nas. E, pa uvek pogodim. Uvek. Da nešto ne mogu da pobedim. Ne, idemo da treniramo. To je to. Pogledajte, to je Herman. Upoznajte Hermana. Je također član kampusa. Zaboravili smo da pokažemo naše tajno mesto. Zapravo da. Vreme je da vam pokažemo najtajnije mesto na kampusu, a i najzanimljivije. Hajdemo. Društvo, ovo je jedna ostava. To je ostava u kojoj ćemo mi... Jako teško. Jeste li spremni? Ne, plašim se. A vi jeste spremni? Ja prvi, okej? Okay. Idi prvi, ništa ti se neće desiti, hajde. Spreman? Ej, ej! Halo! Halo! Društvo ovde je jezivo. Reci nam nešto zanimljivo, Puzzle. Kako ti je unutra? Jel strašno? Da, pustite me odavde. Ne, Puzzle, ne danas. Pa hoćemo li se sažaliti? Okej, okay, idemo da jedemo. Svakako, okej je. Sam sam ovde u ostavi. Malo je haos. Ovo vam nikad nismo pokazali. Pa, da vidimo čega sve ima. Pustite me! A, bežimo! Našla. To me je uplašilo. Okej, da završimo ovu turu. Kako vam se svidela tura na kampusu? Pišite u komentarima. Inače, društvo, ako želite da odgovorimo na vaša najinteresantnija pitanja, pišite nam u komentarima i odgovorit ćemo na ona koja dobiju najviše lajkova. Subscribeujte se na naš kanal, kliknite zvonce i očekujte nove epizode. Ćao svima!